konačno je stigao FC25. Ove godine ćemo igrati online draft, Ultimate Team, dosta utakmica, dovodit ćemo puno gostiju. Tako da bacite obavezno subscribe na ovaj kanal jer vas čeka puno videa. Došao je trenutak da uđemo u FC25 i naravno šta ćemo prvo pokrenuti nego Ultimate Team. Starter pack, pa ajde da uzmemo Španci. Opa! I ove godine su devojke u timu. Pogledajte napadača, 66 ocena. Ovaj lik ako da gol, znači otvorit ćemo 5 pekova, ljudi moji, u ovoj epizodi. Verovatno je ova devojka kapite našeg tima, 80 ocena, što znači da je ona najbolje u našem timu. Čekaj da vidimo na klupi. Au, braćo moja, morat će ovo mnogo da se popravi. Opa! Čekaj da vidimo šta je ovo. Ovo je pozajmica. Pa ja bi uzeo Jana Oblaka, brat. Ide Slovenac, ljudi moji, u prvih 11. Najbolje da bude golman tu, pošto je tim katastrofa. Šta da uzmemo od dresića? Ovi su, na primjer, dobri. Chelseajevi za gostujuće utakmice. Pa daj ove bele, klasika. Grb, pa naravno uzet ćemo Real Madrid. Tražimo prvog protivnika u FC25. Imamo jako loš tim i nadam se da neće naići neki ludak koji je već otvarao pekove i ima neke dobre igrače. Au, bato moj, mnogo jači od mog. Idemo, ljudi moji, na prvi meč. Ajmo da vidimo kako će se snaći plavci. Ne! Jel ovo Simons? Pa kad bi ja imao Simonsa i ja bi ovako igrao, brat. Offside! Kako ovo nije offside bio, brat? Au, brate, koje mučenje. Morat ćemo, ljudi moji, malo da otvaramo pekove, da dovedem nekog fudbalera i ole normalno. Joj, Oblak, brate moj! Pa šta je s tobom? Ako su ovi ludi u napadu, šta je s tobom, prijatelju moj? Offside! Alo, sudija, pa da li si, bre, udaren mokrom čarapom po glavi kad si bio mali? Jel vidiš ti da je ovo čist offside? Dobro je. Odbraniti nešto, brate. Ajmo, o ne! Brate mili, bolje da napravimo odmah ovdje rage quit. A kako da dam gol svojim nesretnicima, brate? Gledaj ovo! 3-0 prvo polovreme, lepo krenula ova FC25-ica. Ajmo u drugo polovreme, ljudi moji, da vidimo hoćemo li nešto popraviti ili ćemo primiti još 5-6 komada. Pa ljudi, ovo je kriminal. Ajde, pokreni se! Prvi gol u FC25, kakva kontra, moli, istrčao, kao zebra. 3-1, ljudi moji, jako loš tim imamo. Ne daj Bože, ajde, ubaci se. O, ljudi, da li je moguće? Mali, bravo! Idemo 4-2, vadimo se, bre. Jel ovo ne od 65 ocena? Kraj utakmice, 4-2. Nije slavan početak. Rekao sam, ako onaj dečko 65 ocena da gol, otvorit ćemo 5 pekova. Otvorit ćemo 8 pekova i da vidimo da li možemo dobiti nešto dobro. Devojka 73 ocena, ali bolja je nego onaj mali. Ajde da vidimo ovde. Okej, Peterman. Jako spora devojka, ali ima šut 80, što znači da ide u prvih 11. Ajde da vidimo, ajde, daj nešto dobro. Mavis, pazi ovo što ima pace, 84, nije loša, brat. Ide u veznjaka. Čekaj, ovdje smo dobili još neke dobre fudbalere, gledaj ovoga, brat. Desni Bekić, 81. E sad da vidim da li će neko da me pobedi 4-2 kao malo pre. Ajde da vidimo ovi zeleni pekovi. Opa, ovo je malo nešto drugačije. Ide ka meni, Srbija LM. Pa ovo je Kostić. Ovo je Kostić 100%. Kostić ne igra više u Juventusu. 85 pace. Ima da ih deremo po boku. Ajmo još ova 4 peka. Ajde da te vidimo, brate moji. Opa, vezni. Obala slonovače. Ko je ovaj leg, brat? Šta je ovo? Šta je ovo? Fofana, 80. Ajde nešto dobro, molim te. Daj mi jednog napadača što ume da šutne loptu. Striker. Gabon, ovo je Aubameyang.
Ovo je Aubameyang, ljudi, 100%. Opa, Đurđo! Prvi napadač koji iole ima završnicu 83, pace 84. Prezadovoljan sam. Ajde, još jednog napadača, molim te. Šta bi odjednom? Ferguson, veznjak, 79 ocena, nije loše. I posljednji pek za danas. Daj nešto lepo. Ja sam mislio da će da mi da nekog fudbalera, brate. Oho! Kimih, ljudi moji! Desni bek. Nije ovo loše, brate. Vrh. Dobili smo Kimiha na 7 mečeva pozajmice. Tako da, ljudi moji, Kimih ide na desnog beka. Kostić ide na levi bok. E, sada ovdje imamo jednog vrhunskog napadača. Ajmo da ga stavimo u špic. Mesto ovog dečkića 66. Jeste se dečko trudio u prvom meču, ali Aubameyang je mnogo bolji i iskusniji. Rafaele, devojka koja ima 82 ocenu. Ajde, menjamo ovog dečka tu. Fofana zamenit će ovog dečka tu. Sljedeća devojka koja upada u prvih 11 je Dudek. Ipak Dudek ostaje na klupi, ove dve ostaju u prvih 11. Henriks, desni bek, RMLB. Može da igra levog beka, brat. Može čovjek da igra levog beka, tako je. Ferguson, mjesto ovog dečka. Treba bi nam neko na bok. Gledaj ovaj lik 62. Ajde da ubacimo još ovih par fudbalera na klupu vamo tamo. I mislim, ljudi moji, da smo spremni za sljedeći meč. Ljudi, dosta je se tim izmenio. Kao što vidite, imamo sad dosta bržih fudbalera. Tako da, idemo na sljedeći meč i da vidimo da li možemo pobediti danas. Ajde da vidimo. Jao, bože. 85 golman. Mnogo dobar tim. Idemo, ljudi moji, na meč broj 2. Sada su nam igrači iole normalnije ocene. Opa, 1-0! Ko je to? Borja Iglesias. Bravo, majstore. Jao, da vidimo pozicije za Kostića. Mora Kostić ovdje da spiči gol, a? Može li Kostić? Ajmo, Kostiću. Vato moj, koja zavijuša, kao nekada Siniša Mihajlović. Jeste vidjeli ovo, ljudi moji? Joj, kakav šut, brat. Ajmo, drugo poluvreme. Moramo sigurno odigrati kao i prvo. Brate, 2-1. Opa, joj. A treba da primim gol, brat. Treba. Joj. Brate, jel moguće ovo da nismo pobedili? 2-0 smo imali u rukama, ali čovjek je imao Koreanca 2-2. Kao što možete vidjeti, mi imamo 1000 coinca. Da li možemo kupiti nekog napadača za te pare? Šeško, daj da probamo mi, ljudi moji, da ponudimo 700 za Šeška. Jeste da nemamo puno coina, ali ljudi moji, moramo se boriti. Ajmo da vidimo da li kupujemo Šeška. Izgleda da je Šeško u našem timu. Ajde, Šeško, prijatelju moj, ideš u prvih 11 mesto Borje. Ja mislim da je sad tim mnogo bolji u napadu. Da vidimo tim. Okej. Nije ništa posebno, ali je malo bolje od našeg. Ajmo da vidimo u napadu Aubameyanga i Šeška kako će se snaći. Po prvi put smo danas kupili novog fudbalera u timu i nadam se da će Šeško biti odličan. Ide! Gol! Da li je moguće? Šta radi Aubameyang? Joooo! Šeško, kakav je majstor! Aubameyang! Ljudi, šta je ovo danas? Šeško! Rekao sam ko treba da uđe u prvih 11. Kakvu završnicu ima? Šeško! 1-0. Joj, koliko je dobar! Koliko je dobar, brate! Kako se lik ubacuje? Alo, samo nam je ovo falilo u timu. Šeško! Joj! Ne treba ime ni da priči. Sve znat. Slovenac, brać. Bravo! Ajmo, ljudi moji, drugo poluvreme. Samo da nekako sačuvamo rezultat i da ostvarimo prvu pobjedicu danas. Ali možda je vreme sad za Kostića. Kostić! 4-0, ljudi moji. Ferguson! Pukla je petarda, ljudi moji.
Aubameyang ovoga puta. 6-0 ljudi moji, šta je ovo danas, brat? Ma samo mi trebaju dva normalna fudbalera, brate, u napadu i to je to. Gdje je Češko? Aubameyang! Joj! Bange! Sedmica! Ljudi, 7-0 na ovom meču. Da li je ovo realno? Možda čak bude još jedan gol. Evo ga Kostić. Kostić! 8, bato. Ljudi, 8-0 je na kraju najluđa pobjeda ikada. Ljudi, to je bilo to. Hvala puno što ste gledali ovaj video, a se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!